Danas predstavljam finu picu i još finije knedle. Zdravo drugari, svratio sam na Los Ilos Pizza Festival koji se održava trenutno u Beogradu. Pa da vidimo ubrzano šta ima. Ima ovaj lepi fiće tu kao neki maltene muzejsko-istorijski eksponat s nekim stikerima iz 90-ih. Vidite crveni signal autoškolu, to ko zna. Njemu je požutila krštenica. Zlobex, premium hot sauce i sve što vam treba ljuto ikada je na ovom štandu, ne morate ni dalje da idete. Tamo blizu ovih, silosa su izložili malo ovih pizza peći, ne znam da li su tu samo eksponatili za prodaju, tu imate sladolede, neko vince, knedle, razna druga osvežavanja, tamo levo neko pivce imam, nisam baš zalazio, ne volim mnogo piva da pijem. Tako da, evo, pogled je otprilike ovakav. Vi tu lepo dođete, ako ima mesta, sednite i jedete. Šta se nudi? Billy's, frita, oni što prave picu na čudan način, Giovanni's koji sam probao na Street Food festivalu skoro, onda imamo picu koju ću vam kasnije pokazati, Comune di Gari, pizza catering, to je pizzerija Zaze na Instagramu. Ako baš fina ekipa, veseli, spremni za slikanje i fotkanje. Mig, ali ne borbeni avion, oni tu imaju pizza, tamo na početku imaju svoje sladoled, vidite kako je to pić, bre, čisto potpuno nenormalno. Tuto pasa, znači možete da vidite i cene svih tih štandova, koje su verovatno skupljen zbog troškova festivala nego što bi inače bile u njihovim matičnim restoranima. Volpino svrčare, tu isto, koji će da lepo udare adekvatnu klapnu za početak mog ždranja. Klik. Otprilike sam sebi rekao da ću malo laganije da jedem na festivalima jer treba zapravo izgubiti neki kilogram, tako da uživajte u ovom kontentu. A silosi su me mega razočarali i o tome malo kasnije. Vidim dosta soli što mi se dopada, volim ovako slavno testo, ali vidimo kako je zapravo. Ova divna pizza ima rikotu, koto šunku, mozzarelu, parmezan, sušeni paradajz, pesto od bosiljka. Meni ovo testo najviše odgovara. Realno. Svoje mekano ima tu blagu dozu krskavosti s polja, a u isto vreme i sočnu. Sam ukus pice je onako kiseo gorak što mi se dopada. Volim nekad da izađem iz tog šablona kapričoze koju jede 90% ljudi ovdje na ovim prostorima. Otprilike ovo golo testo bi mogo da jedem, ne moram čak ni kajmak preko da premažem, tako da jasno vam je koliko mi se dopada. Testo taman lepo zapečeno, ova šunkica je taman na mestu, onako tanji listić, ali taman dodaje ukusa koliko treba, ne preovladava, to je tu samo kao element podrške, onako iz nekog prikrajka. Ovaj paradajz mnogo je onako upečatljiv, divno kiseo. Kogod voli kisela i gorka iskustva bi trebalo da proba ovu picu, zove se Mila. Sad je to verovatno trend, postao naširoko i naveliko, ali oni imaju makaze koji vam seku picu, ako to zahtevate, ako vam to treba. I veoma clean cut, kao što možete da vidite, možete podeliti na više ljudi, da više ljudi proba. Dakle, možete društvo uvijek da pozovete i da probate različite pice, da svako ima po jedno parče od svakog. Možda izgleda mala po veličini pica, s obzirom na to, moja šaka je malo veća, ali šta da radimo. Ali sadržajna je, ima šta da se pojede sa nje, što bi rekli. Dakle, u principu, Italija i Mediteran u malom. Morska so, maslinovo ulje, pesto sos, malo te šunkice, sušeni paradajz, kod da ste na Siciliji otprilike. Knedle. Ili kako drugačije. Ovo je nešto novo, u pitanju je tiramisu kafa moment. Da mi ne ispadne na pod, ne bi bilo baš dobro, zar ne? Izgleda ovako. Ovdje je zrno kafe, ne vidi se baš najbolje. Sveže prženo.
ukus tiramisua je taman onako fin i blag, nije ništa preterano, prejako, taman onako suptilna nota kafe, tako da ko voli tiramisu sigurno će uživati ovome, a čak i neki ne vole bi možda mogli da probaju, možda i se otvore neki novi vidici onako na mala vrata. Ima jagode, čokolade, ima svega ljudi, ali svega. 3 vrste čokolade ljudi. Ko voli čokoladu, mora da proba, kraj. Završili smo prilike. Mascarpone i bela čokolada i ja mislim da je ovo čak i pravi festivalski hit, onako posjeća me na neke vašare na kojima sam bio u mladosti. Ovo crno čudo je malina, crna čokolada, kao na neki način neka šumska varijanta, da vam kažem ja pravo. Za kraj mango jagoda kombinacija koju će mnogi ljudi voleti ovo leto, samo topla preporuka, razladite knedlu pre jedenja, imat ćete divno osveženje. Zamislite festival hrane koji se deklarativno bori za ekologiju. Zvuči sjajno, zar ne? I jeste, do trenutka kada shvatite da je vaša borba za planetu uslovljena kupovinom nove plastične čaše. Da, dobro ste čuli. U eri kada svi pokušavamo da smanjimo plastiku, na festivalu vas praktično teraju da kupite i koristite novi komad plastike i to pod izgovorom i plaštom ekologije. Jer to nije obična čaša, to je festivalska višekretna čaša i zaista je lepo, onako ima lep dizajn, svaki put nešto novo nacrtaju, ima više opcija, možete da uzmete jednu od svake ako ste u čoporu nekom došli na festival i slično. Ali, kao, jeste na neki način više ekološki koristiti višekretnu čašu umesto više jednokratnih, ali koliko je uvođenje nove plastike u ovaj svet zaista eco-friendly. Jer ta čaša kao i svaka druga ima svoj kraj karijere. U nekom trenutku će se polomiti ili izgrebati, bacit ćete, ona negde mora da završi, jel tako? A znamo da kod nas reciklaža niti funkcioniše kako treba, niti su ljudi svesni o tome, tako da znamo da će završiti na deponiji. I festival kaže ne sme više se koristi jednokratna plastika u našem prostoru, okej, kao pošteno, ali kao zašto mi onda ne date limeku Pepsija u ruku koju naplaćate uredno 300 dinara, evo 300 dinara date mi konzervu Pepsija, popijem, bacim u kantu. Zašto moram da gledam kako mi otvaraju i sipaju u festivalsku čašu? Mislim, smatram da to više nije ekologija, nego da je ono kontrola neka nešto, ne razumem zaista. Da ne pominjem da te iste čaše stoje izložene na pultu na ulazu na 30 plus stepeni, ovo je sad najtoplija nedelja u Evropi, sunce udara, bije ko Sveti Ilija, izložene su osim toga prašini, dodirima, nekim insektima, boga piti, smatram da to možda nije toliko čisto koliko se deklariše da jeste, tako da ne vidim da je to higijenski start koji smo očekivali. Sad, naravno, na festivalu ima onih portable stanica za ispiranje. Neke rade, neke ne. Sad, ja sam se malo raspitivao sinoć oko tih sprava na internetu i sad gledam kao nešto mi ne ide da će to ispiranje tom vodom rešiti konkretno taj problem čistoće, a ako je u pitanju neka hemija, onda nisam isprao tu hemiju koju mi je isprskana čaša iznutra, zar ne? Mislim, ima različitih varijanti, kopao sam po neto, nisam baš te da dajem sad preterane informacije. E sad, postoji ovaj famozni izgovor organizatora, ovo smo uveli zato što ljudi bacaju ambalažu okolo, a i reka je blizu. Pa dobro, naravno, znamo svi da je plastika u reci i generalno u vodi tamo to završi na ostrvu đubreta negde u okeanu vremenom. To ne valja, to je svetski poduhvat da se to reši. Ali, da li stvarno mislite da neko ko je neodgovoran inherentno i baca limenku ili flašu u reku, neće baciti vašu čašu? Mislim, vidio sam po festivalu već, ljudi tako ostave, baca, ima ih po podu, ima ih napuštenih na stolovima, a naravno, vetar duva okolo, pošto smo, jel te, pored reke, i tako neka napuštena čaša može čak i slučajno da završi u reci, ne mora da bude namerno. Tako da,
ne znam, znaš. Mislim da je bolji pristup da se poveća broj kanti, mada ima ih podosta, i možda se ubaci koji redar, jel te, to je, mislim, možda jeftinije i povoljnije i po svet i po festival, mislim, čak, evo, neko će dobiti posao da čisti festival par dana, to je ipak nešto. A i naravno, mora da se konkretno malo radi na edukaciji ljudi, jer znamo se, mislim, ljudi bacaju smederevce, gume u reke i to je strašno što se dešava u ovoj državi, ali kao neka kontrola i pozitivna motivacija je dobra, da bi to zapravo bila ekologija, a ne eko-alibi. Ja ću uredno da izdvojim primer Arsenala. Arsenal Fest, ne znam koje godine Darko Rundek je nastupao i maltretirao organizatore. Nećemo ove jednokratne čaše, ajde da napravimo neku bolju soluciju, nešto višekratno što može da se bolje iskoristi, i napravili su najjaču moguću ideju. Znači, imate plastičnu čašu za višekratnu upotrebu, piše Arsenal Fest ta i ta godina, i ona meni od tad stoji u ormanu kao suvenir, to sam se možda zeznuo, zato što su oni nudili da im nakon festivala vratite tu čašu. Znači, to što ste platili čašu, to je u suštini neki depozit. Vi njima vratite čašu, oni vama vrate pare, i onda oni kad tako nagomilaju 1000 čaša na neku gomilicu, onda se to negde reciklira, nešto se napravi. A ovako, ne znam, mislim da to nije način. Iz jednog i drugog, trećeg, petog aspekta, sve što sam izreklamovao, nekako mi deluje kao da to nije pravi način. Mislim i da su pojedini festivali imali reciklažne stanice gde su davali neke poene ili poklone, nemam pojma, za svaku flašu ili konzervicu koju donesete. Tako da, neki drugi uglovi sigurno postoje, kontam da ovo nije rešenje i to nadalje mislim da neće moći da podržim. Ili Hear Me Out, festivalske staklene tegle, koje nisu skupe da se naprave, napraviš da budu lepo dizajnirane, da imaju logo festivala, datum, godinu, šta god. Kad završiš festival, možeš ili da ih vratiš festivalu, ili da ih nosiš kući, da metneš džema, ajvara, turšije, nečega, nebitno, ili da koristiš kao čašu za vodu, za sok, za čaj, nešto zdravije, trajnije, funkcionalnije. Naravno, čak možete da donirate, recimo, te neke tegle. Vidim masu puta po Instagramu nekih humanitarne organizacije traže čiste tegle za neka svratišta, za narodne kuhinje, boga pitaj. Znači, ima neki funnel da se to normalno upotrebi, da se da neka svrha, a ne random plastika. Tako da, to je to od mene, vidimo se u sledećem videu, pa i